Kako piše Dnevni list danas, Državna revizorska institucija izvršila je vanrednu kontrolu poslovanja poverenika za informacije od javnog značaja i utvrdila da nije bilo nepravilnosti u njenom radu. Zahtev za vanrednom kontrolom podneo je sam poverenik Rodoljub Šabić nakon optužbi koje na njegov račun u julu mesecu izneo šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović da je Šabić potrošio 1.350.000 dinara na službena putovanja. Tada je poverenik javno izneo da je ukupno za 3 godine potrošeno 507.000 dinara. Ovog jutra moj gost, Rodoljub Šabić, poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka ličnosti. Dobro jutro i hvala vam što ste gost na ovo dan. Dobro jutro, hvala vam na poziv. Pa hajde da krenemo od toga. Kada je Državna revizorska institucija prvo izvršila tu kontrolu? Da odmah kažemo, vi ste korektno citirali tekst iz danas, ali da pojasnimo, nije baš sve tako. Dobro. Dakle, nije to bila nikakva vanredna kontrola. Još početkom godine Državna revizorska institucija najavila da bi radila jednu opštu kontrolu, što je meni savršeno konveniralo. Nisam imao nikakav prigovor. Jako je prijatno, bar sa mog stanovišta, da u poslednjoj godini poslovanja imate i pregledan saldo od jedne kompetentne institucije. Tako da sam to pozdravio. Dakle, Beri je radio kontrolu, ali kada se desilo ovo o čemu ste vi govorili, onda sam ja zamorio moje saradnike da insistiri na tome da Beri posebno pažnju posveti upravo tim institucijama i ovim sve što zastava se optužuje. I ostalo je naravno tačno. Šta su oni tačno proveravali? Upravo sve ono što oni su proverali kompletno poslovanje poverenika i naravno nema nikakvih dakle, primedbi na materijalno poslovanje i tako dalje. Ali sam insistirao da se razmotri ovo i nema nijedne jedine primedbe. Niti je moglo biti. Mislim da odmah razumete u toj smešnoj polemici. To je deo jedne kampanje u kojoj se proturaju konstantno, proturaju lažne na račun mene lično i institucije. Dakle, ta cifra je sa stanovišta rashoda koje se inače prave gotovo smešne. Ja sam tad odgovorio svaki poslanik, svaki narodni poslanik pojedinačno, svaki od njih 250 imaju u toj jednoj godini. To je ta cifra od 150 miliona koja se spominje po nekoliko puta više nego što je poverenik potrošio. Čekajte, kajde samo da razjasnimo. Dakle, vas je šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke, Aleksandar Martinović, optužio da ste potrošili 1.350.000 dinara na službena putovanja. To je Državna revizorska institucija utvrdila da to nije tačno. Ne, tačno je da je potrošeno 1.300.000, ali potrošeno za nekoliko godina i nisam potrošio samo ja, za 3 ili 4 godine, nisam potrošio samo ja, nego je Martinović sabrao sve troškove mojih saradnika i pripisao mene. A koliko ste vi potrošili? Neki 500.000, kao što sam rekao. To je to, 500.000. Pazite, poverenik je za 14 godina, kad govorim poverenik, govorim o meni lično. Da, dobro. Ređem licu, dakle, putovao 14 puta. Od toga, za razliku od te gospode koja putuju po vrlo egzotičnim destinacijama, ja mislim 11 puta na prostoru bivše Jugoslavije. To sam htjela da spitam u kakvim putovanjima je reč. Jedan jedini put je bio van Evrope, bio je u Severnoj Africi, jer sam imao obavezu da se pojavim na jednom skupu na kojem sam i govorio. To je bio svetski skup poverenika za zaštitu podataka. Dakle, za 14 godina 14 puta, jednom godišnje. Bih baš volao da vidim nekog starešnja od neke državne institucije. Ali pogledala sam i sajt ove institucije, dakle, nema ni da je započeta kontrola, ni da je završena kontrola. Kako su oni vas obavestili? Kontrola je zapravo završena. Ja sam citirao navode iz, kako bih rekao, preliminarnog zapisnika. Do sad ne zamaramo čitaoce. Kad se revizija završi, onda vam revizor dostavlja, kako bih rekao, nacrt izveštaje. Podaci koje sam ja citirao su iz nacrta izveštaja. Dobro. E sada, očekujete da dobijete izvinjenje od šefa poslaničke grupe Aleksandra Martinovića? Vi se šalite, evo. Ne, pa zašto? Mislim, ako pa ja sam već rekao, naravno, da ne očekujem, jer to je to što je Martinović uradio, to je zapravo sitnica prema lažima koje se lansiraju i sponzorišu koje se pojavljuju i preko organizovanih grupa botova koji, Bože moj, glume nekakve grupe građana. Dakle, ja sam umeđu vremenu... I to, pazite, to lansiraju se takve laži da je to gotovo tragikomično. Mislim, gotovo uvredljivo po pamet ljudi kojima se to pokušava plasirati. Recimo, ja sam, bar oni tako tvrde, prodavao nekakve tajne informacije nekakvim tajnim službama. Sad, pazite, oni to tvrde u trenutku kad ja dobijam, dakle, od državnog Savjeta za nacionalnu bezbednost, najviši mogući bezbednostni certifikat koji se dobija posle najrigoroznijeg postupka provere koji je predviđen u Srbiji i koji vrši BIA. Verovatno sam pola tih para koje sam dobio od te neke službe podelio s Batom Gašićem pa da mi da certifikat. Šalim se. Mislim, to su tragikomične stvari. A čemu šta stoji u tom certifikatu? Pa ne, ja sam, meni je certifikat, to je zakonom predviđen certifikat koji se izdaje određenom krugu lica da bi mogli pristupati određenim tajnim informacijama. Ja posjedujem certifikat najvišeg stepena koji posjeduje par desetina ljudi i koji se izdaje nakon najrigoroznije provere. E sad, ako je BIA to izdala nekom ko ustupa tajnim službama dokumenta, onda smo mi stvarno
Dobro, ali osim onoga što je rekao i izjavio gospodin Martinović, on je iznao još neke stvari koje nisu tačne. Da, sve su bile predmet kontrole državne. Dakle, ja vam ponovo kažem, kad zvanični izveštaj dođe, biće objavljen na sajtu Poverenik. Dakle, neće biti ni jednog prekršaja, kamoli te gomile krivičnih dela i prijave. Uzgred bude rečeno da nije Martinović, nego taj neki mali pajac koji je zapravo pokrenuo celu tu priču, je podnio i krivičnu prijavu protiv Poverenika i to tužilaštvo za organizovani kriminal. Bilo bi dobro da se zainteresujete šta to točno što tim povodom radi. Da, i ta izjava, evo i sami ste sad spomenuli, nekako je to bila povod za kampanju u tabloidima koji su krenuli da pišu o tome. E sad očekujete da oni objave ovu informaciju? Ma ne, pa pazite, to više nije šala. Prvo globi, prostaklo kao sitne insinuacije, uvreda, laži, bilo je uvek. To je, nažalost, izgleda deo srpskog političkog folklora. Ali ovo više nije šala, da li me razumete? Reči o, razumete, lancu, neistina, da se organizuju, kako bih rekao, gotovo ankete o tome da li me treba ispaliti metak u glavu ili me treba zaklati ili me treba nabiti na kolac. Sad pazite, vi imate nekog priprostog, jadnog sveta, ogorčenog teškim životom, ako treba da čita o tome da je moja plata 10 puta veća nego što je stvarno, a da ja ustojuš i prodajem informacije stranim službama i kradem pare, onda bi neko stvarno mogao da dođe na ideju. Ne mislim da je to realno, ali da mi ispali taj metak u glavu. A najstrašnije je što iza toga, dakle, to je krenulo nizom lažljivih tekstova u tabloidima, koji su garnirani izjavama vrlo visokih političkih funkcionera vladajuće strukture. Dakle, to je nešto što je bez primjera. Sad moram da vas pitam, dakle, nakon takve kampanje, svega kroz šta ste prošli, prolazite, kakav je značaj objavljivanja zvanične informacije Državne revizorske institucije? Pazi da vam kažem, ja ne razmišljam o značaju. Ja hoću, uskoro se moja mandat završila, hoću iza sebe da ostavim čist račun. Hoću da potvrdim da sam 14 godina radio ono što je moj posao. Štitio dva zakona i štitio prava građana Srbije koja su zajamčena tim zakonima. I da još jednom potvrdim, dakle, da te, inače isto uporne politikanske priče, evo ga, Šabić se bavi politikom. Znate, kad god ukažete na nekakav marifetluk, lopovluk, glupost, nije jedini argument ovoga, ovaj se bavi politikom. To je nonsens. Da li me razumete, reći vam niz primjera, dakle, gdje su drsko, grubo, uličarskim rečnikom napadane neke akcije Poverenika, da bi se posle tiho postupilo po svemu što je Poverenik naložio. Da bi se greške ispravljale, da bi se sve ispeglalo, ali to nikad nigde nije objavljeno. Toliko o tome kakav je smisao objavljivanja. Recite u kojem? Pa pogledajte vi sad priču kakva je šansa, dakle, suprotstavljati se takvim medijskim kampanjama. Ja sam visoki državni funkcioner, ja sam čak državni organ i to zadužen za slobodan pristup informacijama. Ja ću uskoro napuniti 4 pune godine od kako nisam bio gost na javnom servisu Republike Srbije. Dakle, to je taj kontekst, to je ta priča. I onda mi neko još kažu, eno ga, on je na Twitter. Pa pobogu, naravno da jesam. Naravno da jesam, na Twitteru imam 140.000 pratilaca i na taj način komuniciram. Ja, pored ostalog, imam obavezu da komuniciram s građanima. U zakonu predviđenu obavezu. I da i obaveštavam o tome što rade. Ako ne mogu drugačije, onda radim tako. Ili ovako, kako mi vi sad omogućavate. Kada političar, posebno političar čija je stranka na vlasti, iznese takve optužbe koje se na kraju ispostave da nisu istinite, a koje se odnose na rad prvog čoveka nezavisne institucije kao što je Poverenik za informacije od javnog značaja, to doživljavate kao pritisak na tu instituciju pa i na rad? A kako biste ga vi doživljali? Da vam kažem nešto i to. Pazite, cijela ta priča je posljedica jedne akcije koja prethodi. Dakle, Martinović je koristio podatke iz materijala koji sam ja dostavio. Samo vešto analizirane, kako bih rekao. Ali prethodila je priča, dakle, da je od mene zatražen niz informacija koji su podrazumevali kopiranje više stotina dokumenta. Čemu se me naravno udovoljio. I poslao tražiocu informacija sve te dokumente koje su tražene. Tražioc informacija je te dokumente 10 dana krio u svom poštanskom pahu. Onda u tabloidu objavio kako ja nisam poslao informacije, pa Bože moj, pošto nisam poslao to, znači da i krijem, a pošto i krijem, ja sam naravno kriminalac i zloupotrebljavam državni novac i nenamjenski korist. Druga epizoda je Martinovićeva tirada u Skupštini. Jesi izgubila u Srbiji odgovornost za izgovorenu reč? Pa mislim da je to definitivno jasno. To je to što se kod nas sada dešava. Ja sam zaista uporedio ne tako davno u intervju, mišljam se nećem za koji list sa aktivnostima Štormera. Dakle, zloglasnog lista i Olisa Štrajhera, gde dakle, nekom koga ne volite, nekom koja je loše krvi ili loše ideje, možete da radite šta god hoćete.
Vaš mandat ističe sada, krajem godine. Za dan Jugoslovenske narodne armije. Da, 22. decembra. I kakvi su vaši planovi za budućnost? Znate kako, ja sam po... To je opšte poznato, dakle, po nekom ličnom opredelenju advokat, pravnik, advokat. To je moja osnovna profesija koja se nikad nisam odrekao. Ja sam i sada član komore, plaćam članarinu, ali nemam kancelariju, zatvorio sam i bio sukob interesa. Dakle, nisam se obogatio, bez obzira na sve te priče na javnoj funkciji, za razliku od nekih mnogih za koje znam da jesu. Dakle, mora se raditi penziju, nisam zaradio, nemam još ni dovoljno godina za nju. Prema tome, advokatura je izvesno opredelenje. Da li usto još nešto? Pa verovatno da. Dakle, ja sam stvorio jedan kontekst odlične saradnje sa nizom subjekata u civilnom sektoru. Ja ću nastaviti da se interesujem za ljudska prava i kao advokat i kao građanin. To je sve izvesno. Sve drugo je stvar. Što se tiče politike, političkog nekog angažovanja? Pa da, kažem, što se tiče politike, dakle, za specijalno imajući u vidu kontekst u kojem živimo, ja ću da vas podsjetim. Znate, nije slučajno. U antičko vreme taj termin koren reči idiot zapravo vezan je za nekog ko se ne bavi politikom. Dakle, ja svako treba da se politika. Svaki građanin koji je odgovoran treba da se bavi politikom. Drugo je pitanje kako. Da biste se bavili politikom, ne morate da budete lider političke stranke, lider pokreta, ne morate da budete čak ni član stranke. Ali treba da budete svesni svojih prava, prava drugih ljudi, da poštujete ta prava i da se za njih borite. A dobro, ali vidite sebe možda negde u nekoj... U ovom trenutku ne razmišljamo o tome. U ovom trenutku o tome. Hajde se vratimo i na... Videla sam tu vest na Insajderu zapravo da ste saznali odluku vlade Srbije za predlog zakona o zaštiti podataka ličnosti, da je dostavljen u Skupštini, da vas zapravo niko nije obavestio o tome. U usvajanju nije, ali reći vam, gotovo da nema ni razloga da o tome pričam. Dakle, nekoj vladi očigledno rešio da tu stvar izgura kako hoće i ona je, pretpostavljam, gotova. Sad će ta mašina u Skupštini to da stvari, da izglasa i ne vidim, dakle, razloga da previše pričam o tom. Ja sam, koga to uopšte više zanima, kritičko mišljenje na taj izuzetno loš tekst zakona, napisano 25 strana i u slavu sa zakonom dostavio vladi. Koga zanima, može ga naći na sajtu poverenika, ako to neko zanima. Kako se ministarstvo pravde je pisao taj zakon? Sad ću vam reći. Ajde, ponavljam. Koga zanima, neka čita mišljenje poverenika, ne samo moje. Dakle, užasno mnogo kritika bilo i od praktično svih relevantnih subjekata civilnog sektora i od Evropske unije. Čak i u dokumentu koji je dugo prikrivan od javnosti. Ali da to sve zaboravim. Bila je kod vas pre neki dan gostovala jedna sjajna mlada dama, inače moja prijateljica Ana Toskić, direktorka Partnera Srbije, bila je na televiziji. Ona je, nedavno sam vidio jedan njen komentar simpatičan, to vam je otprilike to. Kaže, kako je kreiran taj srpski zakon? Kaže, uzmete GDPR, Evropsku opštu uredbu, provučete kroz Google Translate, onda malo pomešate članove i preambulu, onda dodate jedno 100 rezervi u korist tajne službi i to vam je to. Dakle, mislim, reći u jednom izuzetno lošem tekstu. Ja ponovo i poslednji put upozoram, ja ga više neću. Neću komentare svi. Dakle, ko ne veruje, evo, ja ga pozivam, neka pročita samo član 40 zakona. Ne pozivam vladu. Ali dobro, evo, recite, sad nemaju sad svi vremena da čitaju. Samo član 40, upravo zato kažem, neka ne čita mišljenje vlade. Ko pročita član 40 i kaže da ga razuma? Ne, neprepričljivo je. Razumete, to je neprepričljivo. Proverite, evo, nađite vremena. Nastavimo to. Ponovo vam kažem, sva je prilika da će se desiti, dakle, ono što nam se dešava stalno. Vi, znate mi ja koliko puta je menjan poslednje godine naš novi zakon o javnom tužilaštvu? 12 puta. Znate koliko puta je menjan zakon o sudovima? 15 puta. Zakon o javnim beležnicima 8 puta. Tako će se dešavati i s ovim zakonom. To je, kako bih rekao, to je elegantna legislativa, narod bi rekao u stilu i ćorava koka nađe zrno. To je nedopustivo traćanje energije, vremena i poigravanje s pravima. Pa čekajte, oni, ako su, je li neko razgovarao s vama kada ste izneli sve te zamerke? Pa, za razliku, recimo, od ministarstva s državom upravom, s kojim imamo, s kojim se ne slažemo nekim kapitalnim stvarima, ali imamo konstantu komunikaciju. Ministarstvo pravde je to uvek radilo. Dakle, prva verzija nacrta koja se pojavila nije poverniku čak ni dostavljena na mišljenje, iako je to po zakonu obaveza. A posle toga, dakle, čitav niz primedbi koje smo stavljali uporno ignorisan. Pa ste dokle ide, da, skoro bi rekao, to je doglavost. Dakle, jedna, i da tu završimo, imamo... Dakle, jedna od zamerika koje smo stavljali, to je da se postupak pred poverenikom pokreće pritužbom. Znači, to je bukvalan prevod termina complaint iz GDPR-a, koji u srpskom pravnom poretku znači nešto sasvim drugo. Dakle, ne pokreće, vezan je za sasvim drugu situaciju. Mi ga imamo, ali uopšte nema to značenje. I mi smo 4-5 puta upozoravali da će to samo izazivati zbirku. Drugo, sad u poznoj verziji, bacio sam okom ovo što se pojavilo na... Bacio sam samo oko jer nisam imao ni živaca, ni da ga čitam. Sad piše ovako. I dalje se pokreće pritužba. Dakle, neko je ostatak. Ali
će poverenik, kad primi tu pritužbu, s njom da postupa kao sa predstavkom. Što je termin iz našeg zakona. Dakle, da ne zamaramo gledalce. Ponovo vam kažem, taj će zakon imati sličnu sudbinu kao ovaj koji sam spomenuo. Biće menjan beskonačno mnogo puta i iz ove pozicije on je neprimenljiv. Reći ću, nije to samo moj. Šta to znači? Sad, dakle, šta je potrebno naprediti kada govorim? Sve, nemoguće. Pa nemojte mi tri stvari. Ma ne mogu tri stvari, o tome se radi. Pa znači, ceo zakon? Da, ceo zakon je gotovo neprimenljiv. Pa ste, to vam kažu poverenik, dakle, državna institucija čiji kolegijum je sam je vrh onog što Srbija ima. Da ne preterujemo pohvalama, ali po mišljenju evropskih eksperata, to je jedna kvalitetna ekipa. I imate sudije koji će također primijeniti zakon. Mišljenje poverenika i mišljenje društva sudija su zakon je izuzetno loš i praktično neprimenjiv. I da to završim. Vlada je utvrdila predlog, Skupština će izglasati zakon i to je sad... Dakle, mislite da narodni poslanici neće uzeti u razmatranje sugestije prilikom osvajanja? Više puta sam ja artikulisao amandmane i upozoravao na to da se ide potpuno pogrešnim putem. Zadnji put oko zakona o DNK registru. Čak je rekao, ljudi, sve u redu, donesite zakon, u redu, ajde da imamo registru. Ali dajte da bar neka najelementarnija pitanja uredimo u skladu sa standardima, to je ignorisano. Sad nemam nameru da pišem bilo kakva amandmana. To nije inače moja obaveza. To sam onda pokušao, ali pošto je to ignorisano. Ali se menja, recimo, odnos u Srbiji prema ličnim podacima? Vidite tu neki napredak? Ne, ne vidim. Naprotiv. Pa menja gotovo da je neozbiljno pitanje. Svakodnevno ste svedoci brutalni povreda privatnosti. Doslovno brutalni. Što je najstrašnije, dakle, šta znači to da se, recimo, podaci o primjenju socijalne pomoći su naročito osetljivi podaci. Što znači da se ti podaci, ali samo onih ljudi koji učestvuju u protestnim demonstracijama pojave u novinama. Tako da i Centar za socijalni rad stavi na raspolaganje. Vi ste videli onu kampanju koja je bila pokrenuta, ja sam nacionalni izdajnik, ja radim i šiptarski poverenik, zbog toga što sam reagovao na činjenicu, dakle da se u jednom tabloidu pojavio dokument, odnosno dokumenti, dvojice ljudi, ne vjerujem kažem ljudi, ne Srba ili Albanaca, nego ljudi. Dakle, jer srpski zakon za ljude predviđa da se ti dokumenti koji su se pojavili tamo mogu izdati neki samo uz izuzetnom krugu lica, a neki samo na lični zahtev. E sad, zavisite mi kako biste se vi osjećali i da li bi očekivali da poverenik reaguje kada bi se vaš dokument te vrste, koji dakle ne može dobije ni vaš suprug, ni vaš otac, ni vaša majka, za jedan dan od zahteva pojavio, odnosno isti dan kad je zatražen, kad je izdat, pojavio na naslovnoj strani nekog tabloida. Ja sam naravno reagovao, to su povređeno je nekoliko srpskih zakona i počinjeno je krivično delo i epitet u tom tekstu, podržanom izjavama vrlo visoki funkcionera političke stranke, Šavić, šiptarski poverenik. Dakle, to je horor. Gostujući jutros, novinarka Vesna Mališić, ona je rekla da je zapravo ova institucija poverenika jedino još ostala nezavisna. Nakon vašeg odlaska, šta očekujete da će se desiti? Pa znate ga, u uspostavljanju ovakvih institucija jeste doprinos ličnosti ogroman. To se mora reći. To govorim bez lažne skromnosti. Ali ta institucija se više ne pravi. Ona je napravljena. Ja se sećam početak sa ledine, od ničega. Ponavljam još jednom, ja sam pečat te institucije platio svojim novcem. Jer prvi 6 mjeseci od države nisam dobio ni dinar, ni metar kvadratnog prostora, ni spajalicu, ni jednog zaposlenog. Sad je to ozbiljna institucija. Tamo radi jedna sjajna ekipa ljudi. Sjajna ekipa koja na ravnoj nozi možda razgovara sa ovim sličnim kadrovima iz Evropske unije. To opropastiti, to bi bilo strašno. Šta hoću da vam kažem? Dakle, ne može sad samo odlazak Rodoljuba Šabića dovede u pitanje tu instituciju. Tamo postoje ljudi koji mogu da obezbede opstanak i dalje progres institucije. A ako to stvarno želimo, dakle, ako želimo, naslednik će se tražiti u kući da bismo zadovoljili prvi nužan kriterijum, stručan. Jako je malo ljudi koji mogu da tvrde da su stručni za tu vrlo specifičnu materiju, posebno za ove, ja kažem, u toj kući ima. Iako je drugi nepartijska ličnost, utoliko pre. Onda samo u kući. Ako to bude Čekajte, princip... Čekajte, verujete sad stvarno posle svega ovoga što ja vam se dešava? Ja verujem ovo što ja govorim, a ne znam šta će se desiti i da li je neko spreman da posluša moj savjet. Ali ako je dobro nameren, ako želi Srbiji da sačuva instituciju kakva je treba, kakva će i tekako trebati u kontekstu i ove ozbiljnije priče o poglavljima 23 i 24, onda će tako uraditi. Dakle, ne kandidujem nikog, nije moja stvar da personalno kandidujem, ali kandidujem princip. I ponavljam, ako ima i ove dobre namere, to bi treba da bude princip koji poštuje. Dobro, vidjet ćemo kakve su namere. Hvala vam na gostovanju. Rodoljub Šabić bio je naš gost u temi Jutro. Vi ostanite uz Novi dan.